Aj sad, šta će on uzeti? Aj neki emote. Da. What the fuck? A ja ću uzeti... Bloodhound died. Isu sad. 7000 bez... 3000... Pa kak me ubacio u taj game s njima? Ja imam 2 kila ukupno na ovom akauntu. Stop the cap. Opet za jump master. A ćemo tu. A drugari. Ajde drugari, onda ćemo tu, ako ti baš kažeš. Iako nekak imam osjećaj da će tu skočit još njih oko ono, puno će ih skočit. A ja, daj vamo pušku i beganija. A što to tako tu izgleda? Ne, seri, ja tu moram radit rusvaj. Ne razumim, šta ovo radi? Ma druže, daj menjaj to, ne mogu ja to, pa ne znam ja to koristim. Ajde, ajde. Nemam tu, tako ni pušku nemam. Šta će mi... A ja isto ono, ko nemam rana za školu. A, tu nema ništa. Možda zato što su ovi sve puzeli, ali to samo možda. Pa to ja imam sad. Isus, kako sam ja debil za ovu igricu. Sprint, lagano, trči. Uuu, daj mi tu pušku. Mnogo gas. Baš nekako osjećam gej iskreno s tim skinom, ali dobro, ajde. Gle, mora i nekom bi dosadno. A daj, iskoristim. Mislim da nikog nema iskreno. Tu je nekako, što bi se reklo, prazno. 6 squads left, a mi nismo vidjeli nikog. Iskreno, ovaj moj armor slama. Buraz, pa tu mi ništa iskreno ne treba. Mogu bi uvust. Urećemo to. A tu bi mogo napraviti si neki... Ovaj. Eto. Kako to ima sad? Aha, to ono... Pa iskreno ima priču, tako. A sad, jel mi može neko dao neki shield? Dobro bi došao. Evo ga. Evo to ću, evo su. We got trouble, nooo, moj to govorit. Tamo negdje, a? Sad ćemo mi njih. Let's go there. Kud oni tako beže od mene? Svi pucao tebe. Oni se tu pucaju, umješta da idu u zonu. Two hostiles. Ja vam kažem, a njih je sam tu. Evo ga jedan. A to moj. A ja lagano ziplajniram. A ja lagano tu... Ne, evo ja mrtav, ja mrtav. Nemaš ti brige! Ne vidimo nikog i onda dođe njih 25. Topčina, iskreno. Vidimo se kada naučim igrat ovu igricu. A to je nikad. Ćao!